U opštini Stara Pazova danas protiču izbori za članove saveta mesnih zajednica. U Belegišu se nalazi jedno biračko mesto na kome je u prepodnevnim časovima svoje glasačko pravo iskoristio i predsednik opštine. Jutro su 7, otvoreno je biračko mesto u Belegišu. Kako protiču izbori? Pa izbori protiču u dobrom redu, izlaznost je dobra. Poštuju sve mere, maske, dezinfekcija. Biračka mesta su otvorena do 20 časova? Do 20 časova, tako je. I građani da ponesu poziv i ličnu kartu i da dođu da glasaju. Danas su izbori za članove saveta mesnih zajednica. Vi koristite svoje biračko pravo? Tačno je, ne samo ja, nego svi meštani ovoga sela i cele opštine. Na svim mesnim zajednicama to biračko pravo koriste. Svake godine izlazim redovno, naročito zadnji nekoliko godina, ne propuštam ni jedne. Zašto? Zato što glasam za ovu sadašnju vlast, jer sam penzioner, od kad znam za sebe nikad se niko nije borio toliko za penzionere kao ovi sadašnji. U svih 10 mesnih zajednica Staropazovačke opštine danas protiču izbori za članove saveta mesnih zajednica. Vi ste glasali u svojoj. Jeste, ja sam glasao u Belegišu kao i obično i jako sam zadovoljan, videli ste i sami koliko ljudi posle onog što opozicija je osporavala ove izbore, ipak građani su pokazali da ispunjavaju svoje građanske obaveze, izlaze i glasaju i zaista sam presrećan. Evo vidite, stvarno u Belegišu do 10 sati izašlo preko 10%, to je kao na svim ostalim izborima i kažem još jednom hvala zaista građanima Belegiša, zato što ispunjavaju svoju dužnost, svoju obavezu i mislim da zaista su zadovoljni našim radom Srpske napredne stranke, opštinskog rukovodstva, lokalne samouprave, predsednika Vučićem i to se ovde vidi na prethodnim izborima. Lista Aleksandra Vučića je dobila preko 80%, to dovoljno govori. Zahvalim svim građanima naše opštine i da kažem da će lokalna samouprava i dalje se boriti da Staroj Pazovi predstoji zaista dobra budućnost. U Staropazovačkoj opštini u toku su izbori za članove saveta mesnih zajednica. U Novim Banovcima sva tri biračka mesta nalaze se u osnovnoj školi Nikola Tesla. Građani svoje biračko pravo mogu iskoristiti uz ličnu kartu i poziv. Miladinka, koliko imate godina? Ja sam 30. I danas ste glasali? Da. Zašto izlazite još uvek na izbore? Pa uvek. Uvek. Uvek ja izlazim na izbore, šta ću? A godine vidi kakve su. Idu godine. Jeste zdravi? Ma kako da ne, ja sam. Samo čekam kad ću da promenim mesto. Mesna zajednica Stara Pazova posle današnjih izbora dobit će nove članove saveta. Svi Staropazovčani svoj glas mogu dati na 8 biračkih mesta. Evo, upravo sam izašla na izbore i obavila sam svoju građansku dužnost. Smatram da su ovo bitni izbori za građane naše opštine i bilo bi lepo da se odazovu što većem broju. Da, izašli smo na današnji izbor i dali smo glas jednoj od najvećih stranaka i najboljih stranaka koja postoji trenutno u Srbiji. Ja sam inače romske nacionalnosti, a ova stranka nama Romima veoma mnogo daje. U toku su izbori za članove saveta mesnih zajednica, tako i u Staroj Pazovi. Koliko je značaj ovih izbora? Smatram da je značaj izbora za članove saveta podjednako bitan kao i svaki drugi izbori. Za sada je izlaznost, koliko vidim, zadovoljavajuća. Pozivam sve građane Stare Pazove da se odazovu do večernjih sati, do 8, do 20 časova, da glasaju. Smatram da svako treba da iskoristi to svoje pravo. Pozivam sve članove, sve građane mesta Stara Pazova da u što većem broju izađu na izbore i svoj glas daju kandidatima na listi za naprednu Staru Pazovu, gde sam ja između ostalog član, jer mi znamo kako možemo i hoćemo da rešimo sve infrastrukturne probleme mesta Stara Pazova, a takođe i tim povodom da poboljšamo kvalitet života svih građana Stare Pazove.